gde ste bre, sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u GTA 5, epizoda broj 3. Danas nastavljamo dalje, radimo sledeću misiju, da vidimo kod koga ćemo prvo da idemo. Idemo ovako. Idemo ponovo kod ovog mangupa Simeona. I krećemo. Vozi bre, na kontra stranu idem. Ajde, rikvrc mala. Aj, izvidi komšija. Idemo dalje, idemo brže, idemo luđe. Znači, danas je misija broj 3 na redu. Inače, neko me je pitao zašto kaže na početku klipa sinovi moji moćni rangeri. Pa ne znam šta drugo da kažem, ljudi. Šta da kažem, gde ste bre ljudi, gde ste ljudi, pozdrav ljudi. To mi deluje malo izlizano, tako da... Jebi ga! Svako ima nešto svoje, uglavnom. Evo nas, krećemo sa misijom, pada, sačekamo da prođe ovaj... videoklip. Kaže, gde si bre, Simke? O, moja čamugo omiljena. Bla, bla, bla. Ok, i sad mi idemo da uzmemo kola od onog malog Jamesa, sina od onog Michaela. To nam je u stvari drugi karakter u igri. Da, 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 da. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? I got you. Don't worry about it. It's so good to see you. Okay, ljudi, idemo. Idemo da uzmemo taj automobil i da ga vratimo vamo. Sećam se i ove misije. Opa. Kao što rekao, ljudi, beži bre tamo s tu peglicu. Biće ovo dugačak serijal, boga mi. Opa mali, opa lile. Još uvijek nisam navikao. Šta kaže? Aha. Lamar je uzao biciklu, odnosno no motorče mu imunu jedan. Ajmo. Ajmo, idemo brale. Idemo brale. Ja, ja, ja. Beži bre, glupačo. Jesam te povredio. Da, da, da. Kaže da pronađemo put za u kuću, pa će se parkiramo ovde. Mada mogli smo i tamo da odemo, da se preskočimo, ali ajde. Če da može ovde, a? Neće. Nema veze, onda će da skočimo ovde da ima... Ej, sveti jebem, gde beša najkurac? Da, evo ga. Teren za tenis. Kaže, pritisni i levi CTRL da praviš manje buke.
Jebiga! Ej, jebiga. Ajmo ponovo. Naravno da ću retry. Zaboravio sam kako beš ide, sad ćemo uđemo odmah odavde. A da, sad neće da otvori vrata. Ajde bre, sve ti bem. Oćeš, Djoko. Ajde bre. Jo, tačno se vidi da nisam dugo igrao. Kako beše da uđem u kuću, jebote? Au, brate. Dobre, ja. It's just because you have a massive gaper, bitch. Fucking homo, you're dead. Dad! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch! Idemo dole lagano. Idemo dole, sad ćemo uđemo u garažu. Jo, švaleriše se, jo, nemo da bežiš! Kurac, opet smo izginuli, a jebemo ga! Če si navataš malo sa ovog tvog? Ja stealth nisam uključio. Ajde bre, jebem ti, sve ti jebem nenormalno. Dobro bre, ajde. Če da uradimo ponovo, jak sam ja vodič za misije. A sad se šunjamo i sad neće nas vidi. Ajde bre! Kažu, uzeo sam kola! Odlično. Ajde, čibe! Gledaj sad ovo, brali. Uvatio me onaj Michael, sad će da mi izbuši lobanju. Znači, brale, sad će ovaj da cepa si me onako ništa. Dobro. I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real.
Kaže, ću te ubijem bre majmunu jedan ako ne uđeš u tamo sa kola u onu radnju. Gde beš radnja? Aha, ne. Pa ajde što ne. Joga, jo brale, to! Franklin, šta je bilo? Izvini, Simke, ali ovaj me natero da uletim unutra, malo me boli glava. Evo ti, dečko, par, idi kupi lizalicu, ja ću vas završim sa ovog Simketa. Io. O, Simke! O, Simke! O, Simke! Dođi vamo, bre! Dođi vamo, Simke! Sveti, jebem, bezobrazno! Jeli, bre? A? Slušaj vamo, bre, Mimunu jedan. Dobro. Evo ti te psije u glavu, majmunu jedan. I slušaj vamo, nemoj više da sam te uvatio kod mog deteta da ti ne bi napravio šerpu od glave. Kaže, jedi govna majmunu. Jedi govna, sve ti bem nenormalno, glavu ću ti zlomim bre. Ajde bre, padni dole, tako pravi se mrtvak. Nemo ti jebe mater. Sve sam vam preveo, sve sam vam preveo. To je to brale i evo ga, sad smo Michael. Michael brale, yes, yes, do you want to save? Naravno doću da ga saveujem. I sad možda igramo ko Michael. Complications expand, continue, continue. Let's go, okej. I sad smo znači otključali karakter Michaela. Michaela, da vidim samo šta ima ovde. Simeonče, brale, nemoj da ti zbušim sve ono i što treba i što ne treba, da znaš tamo, da ti napravim osmu rupu. Elem, sinovi moji moćni rangeri, to bi bilo sve za epizodu broj 3, GTA 5. Znači u sljedećoj epizodi nastavljamo story mod, idemo dalje. Danas se nismo baš proslavili sa misijama, ali samo bahato, samo bezobrazno. Ljubim vam Macola, ćao!